idemo dalje. Evo ga još jedan video zvani Kako da. Kako da, nego kako sam ja. A možda će biti lakše da kako i vi. Ako želite, naravno. Sad, dve stvari koje sam naučila dete vrlo rano, a to je da zaspi samo i da se hrani samo. Počet ću od toga kako sam naučila da jede samo. Ko je gledao moje recepte, ako ste gledali moje recepte, vidjeli ste negdje da svaki put kada sam pravila tu hranu za bebe, sam odvajala prvo tu posudicu za Sonju kako bi ona jela sama prstima. Ja znam da je to užasna haos koji nastaje u kuhinji i mnoge mame verovatno nemaju strpljenja i mislim, negde to razumem, ali ja sam više vodim onom logikom, ako neću imati strpljenje sada da je dam, ako neću imati strpljenje sada da nauči da jede, što je jedna od osnovnih fizioloških potreba, onda kao zašto ću imati strpljenje. Znam, surovo je možda, ali tako je, znači, prvo razvija finu motoriku, mislim prvo, nauči da jede, da samu sebe hrani, što je jako bitno, naravno kad negde računam da treba da zadovolji svoju potrebu i treba to što pre da nauči i time olakšava meni. Znam da je to negde u startu kao koliko haosa, ali ovako, pobrojat ću neke stvari u smislu da, znači, prvo tada pravi haos kada ste vi u kući sa njom. Konkretno ja sad, na primjer, ne radim i sada mi je drugačija postavka stvari, ali tada ja nisam radila, bila sam svo vreme sa njom i nije mi bilo teško da čistim taj haos. Time sam je naučila da sada, kada ima 16 meseci i već, da kažem, 2-3 meseca unazad, jede sama kašikom i to znači da ja nju mogu da stavim posudicu, da ona sama jede, a da ja ili jedem pored nje ili nešto drugo završavam. Naravno, to ne znači da ona može sve sama da se najede skroz, ja je posle dohranim ili je hranim sa strane nekako dohranjam, ali u svakom slučaju ona pravi sada mnogo, mnogo manji haos. I to sam dobila tim što sam je naučila vrlo rano da jede sama. Tako sam isto i Zoju i mislim da je to ispravno. Ali kako sam to postigla? Znači ono što ste gledali možda, ali ko nije, poenta je da sam stavljala uvek, znači od 8. meseca, kada je ona već bila sposobna da sama hvata prstićima hranu, uvek sam je odvajala posebnu posudicu sa tim mekarnim stvarima koje je mogla sama prstima da jede. Verovatno ću u jednom momentu snimiti koja se to hrana koja je nama približna, koju može dete samo da jede u tom nekom najranijem uzrastu i to im treba i servirati sami da jedu, a ne da ih hranite i ne da im pasirate do besvesti. Znači, po meni je to ispravno i mislim da bi svako trebao tako da kasnije bi sebi olakšao. Znači, start jeste težak, ali posle toga dobijete mnogo više. U svakom slučaju, ajde ovako da ne duže, malo skačem s brda s dola, što bi rekli, ali, znači, odvajala sam te činjenice i evo par klipova, možete da pogledate kako je to izgledalo u startu, kako je to izgledalo posle određenog perioda i kako to izgleda danas, gde ona, da kažem, ne prosipa hranu, vrlo minimalno, ili kad se zasiti onda počne se igra, tada joj oduzimam sve i sklanjam sa stolice. Evo, pogledajte. Učimo da jedemo, a? Pa da. Ovako izgleda kada dete uči da jede. I zato mu dajte da uči da jede, jer to je osnovna stvar u životu. Bez hrane ne može da se živi, je li tako? I tu je haos posle hranjenja.
Sve smo bolji, sve više napredak. Jedinju prstićima. Aha. Evo ga Sonja, ni cijeli godinu dana znači, poenta je odvajati u startu, nakon toga neka prvo jede prstima, znači za početak prstima, posle određenog perioda dati kašiku, da se igra sa njom, da već šta god radi, baca, pokušava da jede i da, bit će haosa i nakon toga joj prepustiti skroz da jede sam. Znači, za to mi je bilo potrebno, eto, možda ih 4 meseca, 4-5 meseci da mogu da kažem da nauči sama da jede. Meni je to bilo jako bitno i zbog vrtića, ok, on je njih tamo hrane, ali više volim da imam svoje samostalno dete koje će samo jesti, da ne treba neko drugi da im pasira, da im daje ovako ili onako, nego ok, to je što je jedi. I da, ono što je svakako bitno jeste da imate te pogodne partikle koje se lako održavaju, to su one plastične, pogledajte što se tiče toga link ispod, ili evo ovde, link, moj izbor pribora za hranjenje i kako sam došla do tih partikle koje su vrlo lake za održavanje, znači možete ih operati da nemate taj kao stres, moram partiklu da perem ili da imate 20 partikli da bi kao vaše dete jelo samo. Mislim, sve to negde, eto, u mom slučaju sam, makar ja tako razmišljam, da su sve te neke stvari koje će vam olakšati da svoje dete samo ostavite. I naravno Ikejina stolica koja je za održavanje vrlo laka, u smislu da znači sve što dete prospe po toj stolici i na samo sedište i na dasku i sve ćete obrisati bukvalno za 3 minuta i eto, znači to je nešto. Dole ispod ja imam pločice i zato nisam nikad stavljala novine ili nešto, ali ok, možete da postavite na primjer i novine, pa da se to što pada dole samo pokupite, možda jednostavnije nego da kao ja skupljate pa brišete. To je već stvar izbora, ali i za to postoji rešenje da vam bude možda još lakše nego ono što sam ja radila. To je to, ljudi. Mislim da je to vrlo nezahtevan posao, a dobit ćete puno. Stvarno dobit ćete prvo nezavisno, samostalno dete koje ume samo da zadovolji svoju potrebu. Za mene je to najpreče, zato što im to ujedno daje samopouzdanje. I da, što kasnije počnete sa tim, oni će se više odbijati, tako da, eto, razmišljite o tome na vrijeme. Ništa, ja vas pozdravljam, to bi bio taj video od mene. Eto, ne zaboravite da pogledate video kako ostale video u listi kako da ili već kako, a sada ću snimiti video kako sam naučila moje dete da samo pije iz čaše. I to je isto jedan od poduhvata i samo je potrebno strpljenje. Ali eto, ovdje se nalazi link kako da naučite dete da samo pije iz čaše. Pogledajte ako vas zanima. Hvala što ste gledali ovaj video i pozdravljam vas. Ćao!